Hej stuberi, Sićo ovde. Ekonomija. Ekonomija smara. Pitanje je, da li može biti zabavna? Uzmimo jedno malo selo, na primjer Novi Žednik. Kako možemo uticati na ekonomiju ovog sela? Došli smo na ideju da opustošimo celo selo od jednog proizvoda. Samim tim ćemo imati monopol. Čim imamo monopol, možemo da diktiramo svoju cenu. To je ta ekipa, to su skupe ti. Kako se zove Tiki koji ide na letovanje? Halki Tiki. Halki u nekom filmu lik izgleda. Brate, baš je dobro. Glumi neku scenu iz filma. Hajde. Ma nema Jeff. Slušaj, koliko imamo prodavnica u selu? 5-6, ne znam tačno. Tiki, ovo je ilegalno, brate. Brate, ja pretpostavljam da je ono držati monopol ilegalno, ne znam. Pa ali mora biti, s obzirom da je na malom regionu, možda verovatno nije. Ne znam. Nemamo policiju, selo. Ništa nije ilegalno. Stigli smo do Đure, sad ćete vidjeti koji je proizvod u pitanju. Dajte vam sve šibice. Ostavi mi bar paket. Ne, sve moramo uzeti. Ovo je sve? Sve. Kad stižu nova tura? Ne znam. E, to je dobro. Okej, prva prodavnica očišćena, idemo dalje. Gotta catch 'em all, Pokemon! Došli smo na prodavnica Nubra Duo. Uno dos, ma. Dos. Uno dos, tres. Druga prodavnica, ajmo samo, druga. Šta je bilo? Nema šibica. Nema šibica. Super. Odlično. Odlično, druga prodavnica ni nema šibica. Ajde. Ko ime? Treća prodavnica. Šibica imate? Dajte sve što imate. Hoćeš paket? Ma sve. Četvrta prodavnica, peta, ne znam. Nije ni bitno. Ispostavilo se da imamo samo 4 prodavnice u selu. Ova prodavnica definitivno ne radi, znači zatvorena je zauvek. Misija je bila uspešna. Koja je cena šibica bila? Ajde imamo. Daj račun. 2,80 cena. 2,80 znači, šibica. Znači 10 puta, viš, 10 puta, 2,80. Koliko ćemo podignemo cenu na marketu? Pa konta, tu nekde oko 5 dinara. 5 dinara. I ako smo bezobrazni možemo i 10. Alo, jes kući? Dobra, aj, čućemo se. Ovaj čovjek definitivno koristi šibice, ali trenutno nije dostupan. A izađi ispred kuće sa 50 dinara. Imam jednu veoma dobru ponudu za tebe. Provereno u selu, više nema nijedna šibica. Dobro. Tako da ja po ekskluzivnoj ceni, mi smo ovaj sredili normalno, stuberi sređuju sve stvari. I 5 dinara kutija. Dobro. Pošto ja tebe, ovako ti si moja drugarica, ja ti dajem 10 kutija za 50 dinara. Kao 10 puta 5 minus je quick maths. Quick maths! Stavim. Imaš da vratiš kusur? Sedaj u kolo, sedaj u kolo, sedaj u kolo. Nemoj vraći kusur, bežimo, ajde. Ima kusur, mane, zdrži ovo. E, uspešan biznis, ljudi moji. Izvedi sve napolje, imam savršenu ponudu za vas. Ja garantujem da u selu više nema šibica. I got you fam. 5 dinara kutija. Znači prodajemo 5 dinara kutiju šibice, evo ti jedno pakovanje. Ovo ti inače 50 dinara. Evo i tebi, 50. 50, znači najbolje šibice. Ovaj, dajte mi ovaj momci 150 dinara pa idemo dalje. Tu selu više nema. Znači jako su dobre i ovaj. Ja sam mislio da je ovo neka promocija. Dušan ovako sa strane. Mislim te ne sve te ozbiljno, brat. Možeš malo agresivnije. 200 dinara, brate! 200 dinara, odmah, daj! Plošio si kena, brate. Da, ali treba, 200 dinara, daj! Ti si rešio, brate. Telefon može, telefon za šibicu. Ne, daj mu oni tri, brate, može to, telefon. Zvali smo ajmo. Za ovo sve. Ajmo. Super telefon, 50 eura. Buras, da. Ajde. Koji biznis, ljudi moji? 50 eura i telefon. 50 eura i telefon. Nice! Emoci, hvala na saradnji. Evo, za dobar biznis imate jednu gratis. Izvoli. Wow. Super. Ajde, vidimo se. Kakav biznis! Bum! Bum! Oh, nice. Drugi dan je svanuo, evo, naš biznis napreduje. Idemo dalje, nastavljamo. Otićemo na pijacu da prodajemo ovo starim ljudima. Ipak zima je, ložiš pored te, treba će čivice. Če. A? Nisam provjerili, brate, da li je ovo ilegalno. Ajde, pravnika da cimnemo. Nata studira pravo. E, Naco, imam jedno pitanje za tebe. Koliko je ilegalno kupiti sve proizvode u jednom selu i naprodavati za skuplje i držati monopol? Je li to ilegalno? Ilegalno je. Pa, u principu da. Ipak smo odlučili da se ne zezamo. U plusu smo jedan telefon i 50 evra. Ja isto mislim, brate, da. Zašto ne bi napravili neku hranu, ja sam baš glan, a ovo je dobro, dobro gorivo. Napravimo kokice i skokamo, a? Šta misliš? Ne, prvo moram napraviti thumbnail. Šta kažeš da imam brzi timelapse? Može? Može. Very nice. Tadaa! 20 minuta nam je trebalo.
od ovoga smo dobili. Very nice. Ja sam već pomalo gladan, ti? Može, ajde. Ja nisam pomali so. Stavit ćemo posle. Aj sad zapali. Čim vas zapali? Zajebaš, nismo ostavili ni jednu šibicu. Nismo ostavili ni. Čekaj, prvo slajdem iz Voltagana. Samo s jednom. Pa, valjda ćeš uspjeti s prve. Oho, oho, krelo je. Very nice. Very nice. Very nice. Gde skokice, Dušane? Gde skokice, stvarno, brate. Koji fail, brate. Ladno se nije skokalo ništa. Aha, evo vidim, prva. Vidim, vidim, 3, 4. Vidi. Biće nešto od nas. Ništa se nije skokalo, brate, ja sam glavno. A, mislim da, ovaj... Nemoj da misliš, samo mi daj kokice. Davaj, davaj. To pucaju gumice, ne kokice, brate. Baš nako delo je tužno. Hello, darkness. Sad izgledaš kao da prizivamo nekog demona kokičara, vrate. Demona kokičara. Ja najkoliko, vidiš kako puckaju lijepo. To je to. Samo da se ovo malo zagori, možemo ih pojesti. Idem ja da pustim film, ajde. Ti donesi kokice. Nađi neki dobar. Yeah, boy! Kokice, vrate, šta se sad čudiš, brate, pa kukali smo cijel dan. Šta gledamo, neku romantičnu komediju? Ljudi, nemojte raditi ilegalne stvari, ali ako želite, ilegalno. Ne, ne, potpuno legalno možda nabavite najbolje dukseve na cijelom svetu. Dubri.com/shop. Oh yeah, nice! Najveći, najbolji duksevi. Znači ja dođem i svi ću da te hagujem ovako. Come on, bro. Kad čekaj da počne film, čekaj da počne. Aha, aha. Ne, bro. Sad će ljudi pogrešno shvate. Ljudi, stopečač.com/shop. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Ćao. Sexual gay vibes. A. 1. Koja? Ljudi će uzeti upaljače. Ovo ćemo izmontirati. Kraj klipa savršeno.